Sa koliko uspeha srpski politički predstavnici na Kosovu uspevaju da prezentuju potrebe i probleme svoje zajednice u kosovskim institucijama i ovdašnjoj javnosti i izbore se sa tim? Kako je bilo pre i nakon stvaranja Srpske liste, a kako danas? U uslovima ne jedne, nego više globalnih kriza. Saznajte u Slobodno Srpski. Moj današnji gost je Aleksandar Jablanović, predsednik Partije kosovskih Srba. Gospodine Jablanoviću, dobrodošli u Slobodno Srpski. Hvala na pozivu i bolje vas našao. Krajem aprila predstavnici Srpske liste saopštili su da postoji spisak ljudi sa severa Kosova, među kojima su i pojedini političari, odnosno čelnici Srpske liste, koji su pod istragom zbog raznih krivičnih dela, uključujući i rušenje ustavnog poretka. Kasnije je i policija zvanično saopštila da postoji takav spisak. Mislim da se radi o 72 imena. Ima li i vas među njima? Očigledno da nema. Sad zbog čega je to tako, ne znam, možda bi trebao i da žalim, ali vidjet ćemo. Ko je na tom spisku? Čini mi se i da je i gradonačelnik Leposavić, odakle vi dolazite. Pa da, prvo, pošto ono kažem, imao sam priliku, nekako je taj spisak na neki način došao do neke Viber grupe i tako je deljen kroz građanstvo. Video sam, čuo sam da na tom spisku postoje neka lica koja se bave poslom kakav je i moj politikom i onda sam igrom slučaja i radoznao sam bio, pročitao da vidim ko su na tom spisku od ljudi koji se pozivaju za informativni razgovor. I ono što mogu da vam kažem, da većina ljudi na tom spisku nema veze sa politikom, jer to je mala sredina, mi se među sobom znamo. Jasne. I kada nekog ne poznajete, pozovete jednog, dva prijatelja i kažu vam ko je na tom spisku. Na tom spisku su uglavnom završili ljudi koji nemaju realno nikakve veze sa Srpskom listom. To su ljudi koji su otišli iz nekih, da kažem, ličnih interesa da se spreči jedan proces lepljenja ovih stikera na tablicama. Zloupotrebljeni su od Srpske liste, pozivani su, organizovano su, dovoženi, deljena im je hrana. Vrlo malo ljudi iz Srpske liste su na tom spisku. A zašto se ti ljudi zapravo konkretno terete? Je li to što su protestovali tamo zbog ovih tablica? Pa to je zvanično što smo mi čuli, da je taj spisak pre svega nastao zbog ugrožavanja institucija Kosova da sprovede neke odluke vlade, to jest o nemogućavanju kosovske policije da normalno dolazi na Jarinje i Brnjak. Ja znam ljude sa tog spiska, neke od njih, koji su na tom spisku završili samo zato što su dobacivali pripadnicima kosovske policije. Što je suludo da u 21. veku vi nekoga stavite u sumnju samo zbog toga što je dobacio policajcu jednu ili dve reči. Znači, da, ali mi zvanično ne znamo za šta se bilo koji bilo koja osoba evo, sa tog spiska konkretno znam dva lica tereti, koja nemaju nikakvu ulogu u političkom životu. Koja su na Jarinje bila dva ili tri puta, nisu imali nikakav kontakt, nikakav predumišljaj prema pripadnicima kosovske policije. U mimohodu, nemojte vi da mislite da samo su Srbi dobacivali policajcima. Jasno, i policajci su dobacivali Srbima. Radi se sad valjda samo o tome da je neko imao neki sukob sa policijom i tako dalje. Ustavni kršenje ustavnog poretka ili zloupotreba položaja možda znači mnogo toga. Može da znači mnogo toga i baš zbog toga je nezahvalno ulaziti u dubinu komentarisanja ove teme. Znate zašto? Zato što smo mi Srbi naučeni u prošlosti da često kada vas kosovsko tužilaštvo ili policija pozovu za jednu banalnu situaciju, da se iz nje izrodi neka veća iskrivena... Da. Razumite? Da, ali ne znamo zato što čini mi se da niko još uvijek nije bio na
razgovor, odnosno nije primio taj poziv. Pre desetak dana je pokušano uručenje poziva nekim čelnicima Srpske liste, međutim, oni su odbili da prime te pozive, radi se o Goranu Rakiću, Slavku Simiću i Igoru Simiću. Oni su pozvali i ostale sa spiska da ne primaju te pozive. Šta kažete na to odbijanje? Je li to pogrešno ili ispravno? Meni se prvo ne sviđa ta retorika koju Srpska lista koristi u ovoj situaciji. Na jedan način od kosovskih institucija oni brane Srbe koji su na tom spisku završili ni krivi ni dužni, a na sasvim drugi način se oglašavaju i brane svoje funkcionere koji su se našli na tom spisku. Dok Srbima preporučuju da ne uzimaju te pozive i da će oni imati neku njihovu zaštitu, u istom trenutku kada se pokuša uručivanje poziva predstavnicima Srpske liste, funkcionerima Srpske liste, Srpska lista ima jednu drugačiju retoriku da kaže mi ćemo ući u bojkot, samozamrzavanje, šta već. Ali je li to, ajmo samo redom, je li to ispravno ili nije? Možda trebali da uzmu te pozive ili... Ako, šta biste vi uradili sad? Vidite, ja lično kao čovjek znam da na Jarinju i Brnjaku nije bilo ni jednog fizičkog incidenta između pripadnika policije i građana, pa ni predstavnika Srpske liste. Jasno, ali to je drugo pitanje i to je pitanje za neke druge organe. Po meni je potpuno smešno što policije i tužilaštvo pozivaju ove Srbe na informativni razgovor. Potpuno smešno. Na taj način oni žele da opravdaju debakl svoje akcije da okrive nekog drugog. Ali, da vam kažem, kada vas jedna institucija pozove na razgovor, makar on bio i izmišljen povod za taj razgovor, vaša je i dužnost, a ponekad i pravo da se na to odazovete i možda to ide vama u interesu i u prilogu, da na pravom mestu kažete šta mislite, da to nema veze sa zdravim razumom, kao što i nema. Tamo nije ni jednom policajcu ni dlaka sa glave falila. I mislim da je pogrešno što se odbijaju ti pozivi, zato što smatram da su ovog puta, koliko god da sam ja protiv Srpske liste, a jesam, ali smatram da su u ovom slučaju argumenti na strani Srpske liste i na strani onih građana koji su na poziv Srpske liste bili na tim barikadama. Niko... Da, ali opet kažem, ne znamo zašto se ljudi pozivaju. Da li su barikade u pitanju ili nešto drugo? Ja lično da sam dobio takav poziv, ja bih otišao na adresu na koju sam pozvan i tražio bi obrazloženje zbog čega sam pozvan. S druge strane, tražio bi ko je dozvolio da takav jedan spisak procuri u javnost pa da se oko njega licitira. Te bit će ovako, bit će onako. Svako sa tog spiska ima oca, majku, ženu. Ljudi su u jednom stresu i u jednom strahu bez ikakvog razloga. Ja lično kao čovjek mislim da poziv treba prihvatiti. Ne verujem da je bilo kod Srba za bilo šta kriv, bar za one događaje na Jarinju i na Brnjaku, jer tamo nije bilo ničeg osim neke, da jasno, kažem, blokade. Mi ne znamo, ja opet kažem, vi znate sigurno da je to. Tu se sad javlja jedan drugi problem, problem jedne sumnje, što neka lica koja su na tom spisku, ne sva, manji broj nekih lica, pre svega ovi koji su umešani u politiku, sumnjaju da iza toga stoji neka druga pozadina, da će oni biti optuženi i za neke druge stvari, a da je ovo samo povod. Da, ali nećemo više o detaljima zbog čega su i kako su, jer to ne znamo. Da. Ali pričamo generalno o događaju, odnosno o pojavi. Imali smo situaciju da je potpredsjednik Srpske liste Igor Simić rekao da će u slučaju da Priština krene da hapsi ljude sa tog spiska organizovati otpor svim demokratskim i nedemokratskim sredstvima i građanskom neposlušnošću. Šta kažete na ovo i šta bi mogla po vama da podrazumeva i ova demokratska i nedemokratska sredstva? To je jedna obična glupost. Još jedna glupa izjava u nizu onih koja dolaze iz Srpske liste. A institucije, građani treba da znaju. Svima konačno treba jednom da bude jasno. Institucije u Prištini ne postoje bez Srpske liste. Srpska lista je deo tih institucija. Ako hoćemo tako, na određeni način i Srpska lista stoji iza tih institucija. U svakoj od institucija na Kosovu, počevo tužilaštva, pravosuđa, policije, parlamenta, raznih parlamentarnih tela koje se bave i ovim temama, prisutni su ljudi delegirani direktno od strane Srpske liste. To je činjenica. Ovde se postavlja jedno drugo pitanje. Zašto
ako postoji neko krivično delo, kao što je ovo teško krivično delo rušenje ustavnog poretka, zašto na to krivično delo da postoji nisu reagovale institucije Kosova koje postoje na severu? Jer teritorijalno, realno, ta se situacija na severu i odigravala. I tamo su mesno nadležni neki drugi organi, sudovi. Pa dobro, mi ne znamo ko je reagovao. Što se tiče poziva, to jest neke najave o upotrebi demokratskih i nedemokratskih sredstava, to je samo jedan pokušaj da se izbegne odgovornost. Vi ste Srpska lista, vi ste procenili u tom trenutku da je korisno da se Srbi suprotstave takvoj odluci Prištine. Ja to pozdravljam i ja sam za to. Ali možda način koji ste odabrali za to suprotstavljanje nije bio najispravniji u tom trenutku. Jer sada se pokazuje da su na tom spisku neki ljudi ni krivi ni dužni, obični porodični ljudi koji će imati probleme, koji neće imati od čega da plate advokata, koji ne znaju zašto su optuženi, koji su išli po pozivu funkcionera Srpske liste, jer da nisu otišli, imali bi posledice od Srpske liste. Izgubili bi neka socijalna primanja, izgubili bi možda platu ili bi bili suspendovani. Nemoj da se zavaravamo. Sada ovi Srbi, ne pričamo o Srbima koji su funkcioneri Srpske liste, oni trpe pritisak od kosovskih institucija bez ikakvog razloga. Sa druge strane, funkcioneri Srpske liste bi izvršili pritisak na te Srbe da se oni nisu pojavili na tim barikadama. Dobro, a vi opet o barikadama, mi ne znamo. Mi ne znamo zbog čega je taj spisak i zbog čega se ti ljudi sumnjiče. Pa tamo jasno stoji u onom prvom pasusu. Odnosno, zbog čega su osumnjičeni. Tamo u onom prvom jasnom pasusu stoji da je to zbog protesta koji su bili organizovani na Brnjaku i na Jarinju. I kada on govori, na primjer, Igor Simić o demokratskim i nedemokratskim sredstvima. Znate šta su demokratska sredstva za Srpsku listu? Demokratska sredstva za Srpsku listu su da se zamrznu i da i dalje primaju plate ili da dobiju neku funkciju u srpskom sistemu, a nedemokratska sredstva su da će oni ponovo morati da zovu Srbe, da ih prisiljavaju, prinuđuju, da dolaze ponovo na neke mitinge, na neke proteste. Oba su legitimna. Ali najlegitimnije sredstvo je, oni kažu da predstavljaju 97% Srba. I to je tako već 8 godina. Zašto vi tih 97% Srba koje predstavljate, njihove probleme ne rešite u Prištini? U svakoj ste vladi, u skupštini ste od 2015. I sad, kad god bude teško, na silu pozivate Srbe da dođu na razna mesta, lokacija već i nije bitna, i kad još situacija se iskomplikuje kao što je sada, vi se opet pozivate na iste te Srbe sa kojima ćete da radite otpor, bojkot i šta već. A moramo još jednom da naglasimo, ni tih protesta takvih ne bi bilo da Srpska lista nije primoravala građane na te proteste. Šta tužilaštvo konkretno protiv njih ima, ja to ne znam, ali ja verujem da se oni boje mnogo više zbog nekih drugih stvari za koje sigurno oni najbolje znaju koje su i šta su da postoje, nego za ove pozive sa Jerinja i Brnjaka. Kako će se to završiti po vama? Hoće li policija da hapsi te ljude ili će se oni ipak nazvati pozivu ili će to ovako da ostane? Nisu primili pozive i nikom ništa. Lično... Mislim da je malo verovatno ova treća opcija. Vidite, ja duboko verujem, a i završio sam pravni fakultet, nije moguće da nekoga danas u 21. veku, makar to i na Kosovu bilo, da ga hapsite samo zato što je nekome dobacivao ili je negde protestovao iz nekih svojih pobuda. Bez ikakvog fizičkog kontakta prema organima nekih drugih. Ma to je druga stvar, ali šta vi mislite kako će se završiti? Hapšenje, ovako kao što je sad, svi se prave, da ne kažem, ludi, ovi nisu primili, ovi nikom ništa, ili će da prime pozive? Pred ovakvom situacijom najnezgodnije je da se pravite ludi i da ne primate poziv. Zato što institucije imaju način da vas dovedu na informativni razgovor iako odbijete primanje poziva. Znači, prvi put se šalje poziv na normalan način. To se zove prinudno dovođenje na informativni razgovor. To je neka kao blaža varijanta. Jasno je. Da, ali šta mene kao čoveka brine? Ja ne znam dovoljno informacija vezano za ovaj slučaj. Ali ono što sigurno pretpostavljam, kao i većina naših građana, da ovakvih optužnica ne bi bilo, da je Srpska lista bila mudrija i da neko od stranih pokrovitelja kosovske nezavisnosti nije Albancima dao možda neki signal da se ka tim,
ka tom putu krene. Jer vidimo jedno veliko ćutanje, jednu veliku tišinu zemalja ambasada Kvinte, koje ne reaguju na ovo. Spisak se tiče 72-73 lica. To je zanemarljiv broj, ako ćemo da pričamo o brojevima. Kako zanemarljiv broj, 70 ljudi? Niste mi dali da vam završim. Iza svakog tog čoveka stoji porodica koja brine. Uža porodica, šira porodica. Ovo je, nije veliki broj Srba koliko je ozbiljna situacija. Zato što će ti Srbi, čekajući državu Srbiju da reaguje po ovom pitanju, ili ambasade Kvinte da se oglase, ili Srpsku listu da im nađe neku izlaznu strategiju, ti će Srbi živeti u strahu. Neki od njih će pobeći, napustiti privremeno prostor Kosova. To je teško. Da, a ili može taj, da kažem, spisak osumnjičenih da bude povod za neke nove incidente, možda sukobe? Vidite, Budimire, mi živimo na jednom takvom prostoru gdje je mnogo bezazlenije i manje stvari mogu da budu povod za mnogo veće incidente. Imamo mnogo primjera u tome u prošlosti. Ne znam šta da vam kažem, situacija je mnogo naelektrisana, pre svega što ja lično, kao čovjek koji živi sa porodicom na Kosovu, na severu Kosova, bavim se politikom, znam neke stvari, možda da kažem, za nijansu više od običnih građana. Imamo jednu vladu u Prištini, jednu političku garnituru, prvi put od proglašenja kosovske nezavisnosti, koja je totalno antisrpski nastrojena. To mogu slobodno da kažem. Znači, koliko god oni nama pričali preko raznih medija kako oni sarađuju sa Srbima, koji su ti Srbi s kojima oni sarađuju? Čestitaju nam Uskrs, Božić, Novu godinu, pa nam dva dana, tri posle toga šalju spiskove za hapšenje ljudi. Znači, vlada u Prištini bila je sačinjena u prošlosti od ljudi koji su imali ozbiljnu ratnu istoriju, koji su neki od njih i na poternicama međunarodnih sudova i sudova Republike Srbije. Ali smo kao Srbi, otvoreno vam pričam, sa njima uvek nalazili kakav takav zajednički jezik i u normalnim okolnostima i u teškim situacijama. Ja ne vidim da ova vlada koja sada u Prištini postoji, vlada samoopredeljenja, da ona ima uopšte volju i želju da sa Srbima razgovara. Oni se sa Srbima jednostavno, oni sa Srbima razgovaraju kroz konfrontaciju. Ne možete vi da proglasite jedan deo teritorije, pričam sada o severu Kosova, kao zonu totalnog kriminala, totalnog bezakonja, totalne korupcije. To nije tačno. To nije tačno. Ne možete kao prvu meru i da tamo postoji kriminal. Ima kriminala. Mnogo je veći kriminal u Prištini nego na severu Kosova. Ima i korupcije. Veća je korupcija u Prištini nego na severu. Nema korupcije na severu ili u Prizrenu ili u Uroševcu bez korupcije u Prištini. To je tako. Ali ne možete vi da budete u poziciji da prva mera koju vlada Kosova preduzima protiv Srba na severu, bilo da su to Srbi, bilo da su Albanci, bilo da su šverceri, bilo da su demonstranti, ne može prva mera da bude da se šalju u specijalne jedinice sa blindiranim vozilima sa dugim cevima. To je poslednja mera u nizu drugih. Da, ali, znači, ova vlada u Prištini je otvoreno antisrpski nastrojena. Srbi na Kosovu to znaju, Srbi na jugu protiv toga ne mogu da se bune. Oni to mogu da vole ili da ne vole, ali moraju da prihvate jer žive u takvom okruženju kako žive. Bojim se da Srbi na severu Kosova to neće prihvatiti i da ovakvi nastupi ove antisrpske vlade neće u buduće biti još dugo mogući. Mislim da polako, ne pričam sada o stavovima Srpske liste, o stavovima moje partije ili neke druge. U razgovoru svakog dana sa građanima na ulici, kad izađete, popijete kafu sa nekim, ljudi su nervozni, napeti, naelektrisani, da, dovedeni do krajnje granice trpljenja. Dobro, nećemo više o incidentima i policiji. Prelazimo na neke sudsko-političke teme. Zbog odluke Sudskog savjeta Kosova da suspenduje predsjednicu Osnovnog suda u Mitrovici Ljiljanu Stevanović, koja je učestvovala na sastanku sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem u Beogradu. Srpska lista je pre nekoliko mjeseci suspendovala rad u kosovskim institucijama. U međuvremenu je, odnosno samo suspendovala, tako su rekli, u međuvremenu je gospođa Stevanović
vraćena na svoju funkciju. Kako ste vi razumeli taj događaj o samosuspenziji Srpske liste zbog toga i koji su zapravo efekti te suspenzije i predsednice suda i samosuspenzije Srpske liste? Šta je ko dobio od toga? Vidite, to je jedno jako dobro pitanje i ono je na mjestu i ono traži jednu duboku analizu i nad tim pitanjem i nad svom tom, da kažem, situacijom oko toga treba da se svi dobro zamislimo. Prvo, postoje neka pravila koja obavezuju nas kao obične građane, ali obavezuju i nosioce sudskih i tužilačkih funkcija. Ne možete vi kao sudija ili tužilac da učestvujete na političkim skupovima i sastancima. Ono u Beogradu je bio politički skup. U cilju samopromocije i reklamiranja Aleksandra Vučića, u cilju prikaza i glume nekog lažnog srpskog jedinstva na Kosovu i nekim Srbima je tamo bilo mesto. Ali onima koji se bave poslom kakav je pravosudni, tamo mislim da nije bilo mesta. U svakoj normalnoj i uređenoj državi, u svakom sistemu ne bi bilo prihvatljivo da tužilac ili sud ili predsjednik suda bude aktivni učesnik nekog političkog sastanka. Taj sastanak se nije se ticao toga kakvi su uslovi Srbima, sudijama i tužiocima nakon integracije. Taj sastanak imao jednu potpuno drugu političku dimenziju i Albanci su, pa i strane misije ovdje na Kosovu, su takav sastanak prepoznali baš kao politički sastanak. I mislim da je ta suspenzija pre svega bila ne u cilju da se jedna žena suspenduje sa posla. Ona je kao žena nebitna. To je bila jedna poruka da je već polako došlo vreme da se neke stvari stavljaju na svoje mesto. Što znači ako ste se prihvatili posla tužioca, ako ste se prihvatili posla sudije, da vi imate velika prava, ali imate velike odgovornosti. I postoje određena pravila ponašanja koje moraju da se odnose i na vas. Kao prvo, da se u buduće takvi slučajevi ne bi dešavali. Jasne. Kada se tiče dela Srpske liste i njihove galame, koji su efekti te suspenzije? To je jedan proces koji mene kao čoveka jako brine. Srpska lista sebi daje za pravo da se poistovećuje sa svime što je srpsko na Kosovu. Potpuno pogrešno. Na ovaj način Srpska lista kao da stavlja svima nama do znanja, evo mi smo sada išli u zamrzavanje tih svojih funkcija zbog ove žene koja je predsjednica suda, znači ona je naša. Ona je i moja, ona je Srpkinja, meni je kao Srpkinju žao, ali ne mogu da kažem da je neki tužilac ili sudija moj. Odakle Srpskoj listi pravo i sloboda da kaže da su sudije i tužioci njihovi. To je van svake zdrave logike. Da vi suspendujete poslove politički na izborima izabranih predstavnika Srba zbog toga što neki sudija ili tužilac je učešćem na političkom sastanku prekršio neke kodekse ponašanja. Vi jasno govorite svima. Mi imamo kontrolu nad Srbima, tužiocima i sudijama. Dajemo im penzije preko Ministarstva pravosuđa iz Beograda. Na naš predlog su integrisani u kosovski pravosudni sistem. Mi na njih polažemo pravo. To znači u prevodu polažemo pravo i na njihove odluke. Na to da li će nekome da bude presuđeno ili neće. To kod mene kao Srbina, kao čoveka, dovodi u pitanje bacenu veliku sumnju na kredibilitet tih sudija i tužioca. A to je uradila upravo Srpska lista tim svojim potezom, a nisam mnogo video da su se tužioci i sudije ogradili od tog poteza Srpske liste i pobunili. Da, a koje su sličnosti i razlike te samosuspenzije sa drugim sličnim aktivnostima Srpske liste, na primjer s politikom zamrzavanja koje je krenulo upravo od vašeg slučaja kad ste smenjeni sa mesta ministra zajednice zbog one izjave o Đakovici? Je li to zapravo to što ste vi političar, a ovo je u pitanju sudija? Ne. Kada sam ja imao onda protesti protiv mene kad su bili organizovani i smjena kada je moja sledila. Da, i tad su se zamrzavali. To zamrzavanje, to je bila jedan metod političke borbe primjenjen od naše strane prvi put tada na Kosovu. I mi smo taj metod dogovorili, primijenili. Taj metod se pokazao kao pogrešan,
kao nedelotvoran i jednostavno vremenski neograničen. Jer ni jedan uslov koji smo mi postavili vladi u Prištini, da je ona trebala taj uslov da ispuni pre nego što se mi ponovo aktiviramo u institucijama, vlada nije ispunila. Srpska lista se aktivirala u institucije i ta politika zamrzavanja je po meni tada doživjela svoj debakl i pokazalo se da je ona nedelotvorna. I primjenjivati u obliku zamrzavanja, samo zamrzavanja bojkota, mislim da nema efekta. Gubljenje vremena za građane, ne za one koji se zamrzavaju. Oslići i dalje primaju plate. Oni i dalje koriste resurse u vidu donacija koje se dele podobnim političkim građanima, korišćenju voznog parka, raznih drugih privilegija. Nijedan funkcioner Srpske liste u tom periodu zamrzavanja, bilo oko čega da je to zamrzavanje bilo, nije trpeo sa svojim privilegijama. Trpeli su građani. Niste mogli da nađete ministra Srbina u vladi Kosova da mu se obratite ako imate neki problem, ako se desi neki napad na Srbe. Nisu mogli neki normalni, da kažem, finansijski tokovi da se obavljaju koji treba da pomognu srpsku zajednicu na Kosovu. Politika Srpske liste samozamrzavanja, bojkota, nazovite kako god, pokazala se kao pogrešna 2015. i ja smatram da je ona loša. Što je Srpska lista ne prevaziđe već jednom, ja to ne znam. Dobro, pričali smo o napadima na policiju i spisku osumnjičenih za rušenje ustavnog poretka i druga krivična dela. Kakva je, samo kratko, generalno vaša procena bezbednosne situacije na severu i da li su mogući neki veći incidenti i čega se po vama ljudi najviše plaše na severu? Ljudi se na severu najviše plaše krize, ove inflacije koja nas je sve pogodila, ove ponekad izmišljene nestašice osnovnih životnih namirnica, povećanja cena, plate su na nivou od pre dve godine, cene su nam otišle 25-30% u nebo, od toga se ljudi plaše. Pitajte Srbe, Albance, Bošnjake, Rome, boje se od čega će da prehrane porodicu. Da li na severu Kosova postoje elementi za podizanje neke tenzije usled neke situacije? Postoje. Postoje na drugim delovima teritorije Kosova. Zato kažem, još jednom ponavljam, sa Srbima sa severa se ne razgovara dugim cevima i sa specijalnom jedinicom. Srbi sa severa Kosova su 9 godina u institucijama u Prištini. Sa njima se treba razgovarati u parlamentu, u vladi. Ja nisam video da je premijer Kosova razgovarao sa jednim gradonačelnikom Srba. Nije. Nisam video. A video sam da su specijalci hapsili i u Štrpcu i na severu. I treba ako je neko kriv. Ali pre specijalaca sa dugim cevima treba da postoji jedan razgovor političkih predstavnika koji su aktivni u Prištini. Srbi su politički aktivni trenutno kroz Srpsku listu. To je samo ta nesaradnja vlade u Prištini sa Srpskom listom može da dovede do nekih težih posledica na prostoru severa Kosova. Dobro, čega se najviše plašite, pitali smo i građane Severne Mitrovice, Prištine i Gračanice, pa da vidimo šta kažu. Znate kako, strah uvek postoji, ali uvek treba da se plašimo za svoju bezbednost, gde god da živimo i gde god da se nalazimo. Svi znate šta se dešava u Ukrajini, da se eto taj sukob ne proširi dalje. Naravno, rast cena je veliki problem za ljude koji jedva sastavljaju kraj sa krajem, tako da globalno strah raste. Pravo da vam kažem, nemam ništa naročito cilja šta bi se plašio, apsolutno. Ne znam, nisam nikad doživeo nešto strašno da bi se plašio. Ničega se ne plašim, apsolutno. Ja, neznanje. Neznanja, ofrlje rađenih poslova, nestručnost, nekompetentnost, jer onda ne može da funkcioniše ništa. I ne funkcioniše. Ničega. Što bi se plašio? Trenutno da se plašimo rat u Ukrajinu, Rusija i Ukrajina su za rati, pa da se slučajno ne zarati na Kosovo i Metohiji, zato što mi trenutno na Kosovo i nemamo nikakvu bezbednost. Ničega se ne plašim, sredino od ozgo ako pukne, kao što je skoro bilo u Valač, toga, inače drugo ništa. Pa plašim se da ovaj ukrajinski rat ne pređe ovdje kod nas na Kosovo, onda je vrlo teško za nas, a najviše za decu. Mislim da to ne bi trebalo bude i ne daj Bože da bude.
Ja se ne plašim, ne plašim se nikad. Plašim se samo ako nekoga prevarim. Tada se plašim, inače ne plašim se. Pa sad svi po nešto strahujemo, ne znam, najviše se pašimo šta će biti sutra. Ovde živimo 23 godine u neizvesnosti, svakog dana se po nešto čuje, normalno da se toga najviše plašimo. Pa rata. Rata zbog bezbednosti, zbog svega. Od rata, svi se, da. Svi se plaše od rata, pa i ja. Niko ne voli rata, svi vole da bude mirno, da živu ljudi normalno, da. Da se te biju, da ne ginu džabe, tako. Neistine. Toga se plašim. Pogotovo medije, kad budu u rukama rukovodeći, da kažem, vlasti, i onda upućuju samo ono što oni žele da je istina, pretenduju da je istina, onda to je, mislim, najopasnije. I toga se bojim ne. Čega? Ne plašim se uopšte. Ne plašim se čega da se plašim. Prirode, rata, šta znam ja. Ne znam. Ne plašim se, stvarno. U životu nikako. Ništa ne plašim se. Samo od Boga. Drugo. Najviše trenutno rata. Ranovati celo područje, ceo Balkan. Pošto je rat u Ukrajini to. Nesreće jedino. Kad voziš kola, to je najopasnije. Ja iz Like da se plašim nečeg. Plašim se nepredvidivosti ove situacije. Plašim se situacije u kojoj se nalazimo svi. Plašim se neizvesnosti u kojoj smo svi. Ne pravdi ništa više. Ja se ne plašim ništa ako smatram sebe da sam uredni, da nisam pogrešio neko zlo, neko zlonamernost. I tako da ja ne plašim se, nemam razloga. Dobro, gospodine Jablonić, evo vidjeli smo i čuli šta kažu naši građani. Ima tu zanimljivih odgovora. Građani se plaše, kao što i vi rekoste, nestašica, odnosno poskupljenja. Pa ovog rata da se iz Ukrajine ne prelije ovamo, jedan građanin reče da se plaši najviše ako nekog prevari, jedna gospođa reče neznanja, saobraćenih nesreća, nepravde i tako dalje. Šta kažete na ovo što smo vidjeli i čuli? Pa sa većinom anketiranih se slažem, pre svega sa ljudima koji su izrazili svoj strah povodom povećanja ovih životnih namirnica, čiji smo svedoci svake nedelje sve nešto poskupljuje neke stvari i bez ikakvog, meni bar vidljivog, opravdanja i razloga. Plašim se i od nestručnosti, vidite, nestručni nas ljudi i vode, a plašim se i od saobraćaja, tako da bi se složili s ovim starim gospodinom iz Prištine. Od rata se ne plašim, mislim da su Srbi i Albanci u ovih 23 godine, iako imamo mi sukobe, da kažem, mislim da smo evoluirali do te tačke da znamo da da je rat iza nas i da jednostavno pobede se donose u miru. Koliko god da taj mir bude slabašan, mir je mir. I ne trebamo mnogo da se bavimo Ukrajinom, ima velike sile koje se oko tih problema bave. Naše je da uradimo ono što je u našoj moći, da nam hrana bude jeftinija, da nam saobraćaj bude bezbedniji i da nas vode bar malo pametni ljudi od ovih koje trenutno imamo. Gledate Slobodno srpski gost, emisija Aleksandar Jablanović, predsednik partije kosovskih Srba. Vidimo se posle kraćeg predaha. Dobro, gospodine Jablanoviću, o briselskim sporazumom formiran je i fond za sever Kosova koji će se finansirati, odnosno finansira se od prikupljenih carina i akciza na uvoz robe iz Srbije, iz čijeg budžeta će se, kako je tad bilo bar predviđeno, omogućiti ključne investicije i razvoj u sredinama tamo na severu Kosova. Šta je danas s tim i šta je značajno i najveće urađeno, što je urađeno s tim parama? Fond za sever je jedan jako dobar segment tog sveukupnog briselskog dijaloga koji omogućava Srbima jedan specifičan fond koji se puni sredstvima
od robe uvežene iz Srbije, ali moramo da budemo precizni koja svoj uvoz doživljava prema Kosovu kroz prelaze Brnjak i Jarinje. Taj režim ne postoji na drugim prelazima. Yes. Postoji upravljački bord za Fond za Sever koji je sastavljen od tri predstavnika. Jedan je predstavnik Ministarstva financija, četiri srpske opštine sa severa Kosova, da. Jedan Ministarstva financija i vodeću reč ima šef Kancelarije Evropske unije u Prištini. Fond za Sever raspolaže, barem je u početku raspolagao sa značajnim sredstvima i projekti koji su finansirani, oni su deljeni po prioritetima zavisno od opštine do opštine i uziman je u obzir ključ koliko opština ima stanovnika i kolika je njena teritorija, površina na kojoj se nalazi. Jedan od najvažnijih projekata na koji je trošen novac i iz ovog fonda, to je izgradnja velike regionalne deponije za sever Kosova, koja još uvijek nije završena u Zvečanu, na putu Zvečan-Leposavić. Ali u zadnjih godinu i po, da kažem do dve, ovaj fond za sever polako gubi na svojoj snazi zbog velikog obima šverca na severu Kosova. Sve ono što bi trebalo da ide drumom i da dođe na administrativne prelaze, da bude oporezovano i naplaćena akciza, od tog poreza od te akcize se puni fond za sever. To je novac koji se upotrebljava za infrastrukturne projekte na severu. Taj novac završava u rukama švercera. Kosovska policija i carina, ne kažem Srbi sa severa, u kosovskoj policiji i carini imate i Srbi i Albance i druge nacije. Druge nacionalnosti, nisu u stanju da spreče taj šverc. Vlada to u Prištini pokušava na jedan drugačiji, pogrešan, po meni, nerazuman način. I mislim da je pre svega glavni politički zadatak gradonačelnika sa severa u budućem periodu, iz moje perspektive, i da oni urade mnogo više u koordinaciji i sa Prištinom ako treba i sa zvaničnim Beogradom, da se taj šverc spreči. Sprečavanje šverca ostavit će bez ekstra zarade možda 30 ili 40 ljudi. To je nebitno. Donosi nam velike benefite. Novac koji nam nestaje preko brda od robe koja je prošvercovana, završit će u fondu za sever. Od tog novca gradit će se kanalizacione mreže, puteve, ulične rasveta. I još jedna mnogo važnija stvar. Izbićemo vladi u Prištini jedan bitan argument zbog koga je 2-3 puta na sever slala specijalne jedinice. Neće biti šverca, neće biti kriminala. Uvek će da bude šverca. Uvek će neko prošvercovati torbu, nečega. A policija je nama zatvorila te alternativne prelaze, čini mi se, pa su ih ali ne bi bilo onog ozbiljnog šverca u kamionima od 5, 7 do 10 tona nosivosti. Korist od toga imali bi Srbi na severu materijalnu, gradonačelnici i materijalnu i političku, jer bi imali sredstva za infrastrukturne projekte. Jasno. Samo bi gubitnici bili 40 do 50 ljudi koji su uključeni u taj šverc. A koji su u ovom trenutku najveći, ti da kažem, investicioni projekti na severu Kosova i šta se trenutno radi? Pa vidite, Budimire, ne mogu sad konkretno da vam kažem. Pošto kod vas u Leposaviću se pravi nešto, neki putevi, neke zgrade. Kod nas se ne pravi ništa od pre nekih, da kažem, 10 meseci. Postoje mnogo projekata koji se preklapaju sa izvorima finansiranja. Jedan deo finansira Vlada Kosova, drugi deo iz Fonda za sever, treći deo iz lokalnog budžeta po kosovskom sistemu. Ova mera... A je li Srbija danas ulaže više na sever Kosova nego ranije? Nakon što je Ministarstvo financije Sjedinjenih Američkih Država izdalo ono obaveštenje o crnoj listi o firmama i pojedincima na severu Kosova je nastalo tajac. Firme koje su u vlasništvu Milana Radojičića, preko nekih njegovih posrednika i ortaka, to su firme koje dobijaju svaki tender na severu Kosova. I onda te tendere dalje ustupaju albanskim firmama sa juga. Kada su se... Kao podizvođačima. Da, kada su se oni kao ugovarači tih poslova kod opština sa srpskom većinom na severu našli na spisku sankcija Ministarstva financija Sjedinjenih Američkih Država, Albanci su im otkazali saradnju. Reći Albanac koji ima realnu firmu, stvarnu, koja postoji da dođe na sever i da rizikuje da bude na listi sankcija samo zato što sarađuje sa firmom koja je već na toj listi. Firme koje dobijaju posao na severu Kosova su firme koje nemaju ni jednog radnika, ni jedan kamion, ni jedan bager, ni jednu tešku građevinsku mašinu. Oni imaju političku moć, oni imaju pesnicu polukriminalne organizacije i tako dolaze do tih poslova. Velikih
poslova sada na severu Kosova nema. Ono što se radi, to je nešto što se finansira novcem Kancelarije za Kosovo i Metohiju. To su velika sredstva, ali projekti koji se rade na samom terenu, odgovorno tvrdim da su značajno manji po vrednosti od onoj vrednosti za koju su napisani na papiru. Uh-huh. A dobro, jel Srbija danas ulaže više na sever nego ranije kad ste vi bili na vlasti? Srbija svakako ulaže više na sever Kosova, gledano po brojkama, ali sve manje tih para na terenu ima. Tamo su cene prenaduvane. Sever Kosova je jedna velika mašina za pranje novca koji dolazi iz Srbije. Treba pošteno reći. Treba pošteno reći da opštine, to jest privremeni organi... Kako to? Pa lepo. Privremeni organ koji dobije novac od Kancelarije za Kosovo i Metohiju za izgradnju zgrade od 12 stanova. Po kosovskom sistemu, kada smo pravili takve zgrade, one su koštale dva puta manje nego što ih plaća Srbija. Zemlja je opštinska, ustupljena, nema nikakvih troškova oko kupovine zemlje, nema nikakvih troškova oko građevinskih dozvola. Projekte im rade firme iz Srbije bez novčane nadoknade. Znači, apsolutno ne postoje nikakvi ekstra rashodi. A o kojim zgradama govorite? Stambenim? Konkretno, evo, imate jedan primjer. Mi smo zgradu u Sočanici preko fonda koji smo dobili od Evropske unije. To nije fond za sebe, to je fond koji je Evropska unija odvojila za opštinu Leposavić. Napravili zgradu sa 12 stanova, svaki korisne površine 56 ili 58 kvadratnih metara, sa priključkom na vodovodnu mrežu i na strujnu mrežu, sa sistemom ključ u ruke, ta zgrada je koštala 223.000 evra. Dobro. Ista tolika takva zgrada, tih gabarita, u Leposaviću, koja je zidana sredstvima Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koštala je 400.000. Nema podrume, nema oluke, nema gelendere. I onda se gradi... Sad u poslednjih godinu i po dana je poskupilo, sve duplo. Tu sam vas čekao. Građevinski materijal i to. Bio sam korektan u navođenju ovog primjera, jer je jedan primjer iz Sočanice iz 2016. A drugi primjer iz Lepće iz 2019. Kada su cene građevinskog materijala bile skoro na istom nivou. Da. Znači, dobro. Novac koji dolazi iz Srbije je značajan, velik, na papiru se on vidi, na terenu se on opravdava, ali ono što nakon prolaska tog novca na terenu ostane, ne odgovara po ceni veličini novca uloženog. A jel postoji neki balans između ulaganja Srbije severno i južno od Ibra? Postoji. Nažalost, tu smo došli na jednu dobru tačku u ovoj emisiji. Srbi sa severa Kosova su u boljem položaju. I bezbednosno, a i bolje su materijalno zbrinuti od strane Srbije. Zašto je to tako? To možda je pitanje za neke druge ljude koji sede u Kancelariji za Kosovo. Da, ali čime vi obrazlažete? Obrazlažem time da Srbi južno od Ibra nisu dobili ništa. Nisu dobili ništa od krupnih nekih infrastrukturnih projekata. Evo ovdje se radi u Lapljem selu dom srednja škola je građena. To je Evropska unija gradila, nije gradila Srbija. Da. Evropska unija nam obrazuje decu. 100 metara dalje od te zgrade imamo bolnicu. To se zove bolnica. Kontejneri. U Ugandi se ljudi leču u boljim uslovima. Srbija na jugu Kosova. To je kao neko nepisano pravilo. Postoje neki Srbi koji su se probili kroz neke svoje privatne firme, nevladine organizacije koji konstantno dobijaju sredstva iz budžeta Republike Srbije. Oni ne predstavljaju ni 3% našeg naroda južno od Ibra. Ostalih Srba nema. Ne vidim njihovu materijalnu podršku datu od Srbije prema njima. Znači, vidite, odite u bilo koje srpsko selo. A zašto je to tako? To vas pitam. Prvo, Srbi su u tim sredinama, nažalost, malobrojniji. Ne malobrojniji Srbi južno od Ibra? U globalu da. U globalu da. Više ali Srba živi odete od sela do sela, to su mala sela. Srbi su u tim selima posvađani. Dele se na one koji primaju jednu ili dve plate i na one koji nemaju ni jednu platu. Jedni isti ljudi dominiraju u tim sredinama već 23 godine od posle rata.
iz jedne partije se promene u drugu, u treću, u četvrtu. Kakve veze ima to što Beograd ne daje pare ima za veze. Ulaganja u srpske sredine? Ima veze. Beograd da pare. Beograd da pare. Uh-huh. Ali te pare završe u rukama onih koji vode te privremene organe, koji su, to su sve jedni isti ljudi iz Socijalističke partije Srbije, koji su menjali dresove, jedni su bili u DSS-u, jedni u DS-u. I sa druge strane treba biti pošten, Beograd nema moć da Dobro. Radi neke velike infrastrukturne projekte Dobro. Na jugu. Videli ste da je Beograd htio da radi put od Jarinja do Kosovske Mitrovice. Mi imamo put u rupama. Put se ne dozvoljava da se radi zato što financije stižu iz Prištine. Put je u nadležnosti, da kažemo, ovde vlade u Prištini. Sećate se da je Albin Kurti lično se hvalio time da je sprečio da se ta sredstva ulože, da se Srbima olakša život. Ok, ne želi da se Srbija meša u taj infrastrukturni projekat, ali šefe, budi mangup, pa zakaži sednicu vlade i opredeli sredstva, napravi Srbima put. Jel smo mi Srbi građani Kosova ili nismo? U nastavku, ko je Aleksandar Jablanović? Aleksandar Jablanović rođen je 1980. godine. Po zanimanju je diplomirani pravnik. Bio je odbornik u Skupštini opštine Leposavić na listi odborničke grupe SPS PUPS, ali je 2011. godine napustio SPS i osnovao opštinski odbor pokreta socijalista u Leposaviću. Bio je poslanik u Skupštini Srbije kada je podneo ostavku da bi postao ministar za zajednice i povratak u vladi Kosova, a sa tog mesta je smenjen posle nešto više od mesec dana. Bio je predsednik Srpske liste, bio je sekretar u Ministarstvu za rad, socijalna i boračka pitanja u vladi Srbije, a sada je predsednik partije kosovskih Srba. Vi ste za one koji su možda zaboravili bili prvi predsednik Srpske liste. U čemu je razlika između te Srpske liste i današnje? Ili je to isto? Nije isto. Nije isto. To je sasvim jedna drugačija politička konstrukcija. Kada smo osnovali Srpsku listu, mi smo je osnovali, to je tačno u Beogradu, uz veliko pokroviteljstvo i bez podrške vlade Srbije, Srpska lista ne bi bila osnovana. Ali je dogovor bio da osnivanje Srpske liste se sprovede da bi se Srbima na Kosovu omogućilo da politički deluju nesmetano od trenutnih odnosa Beograda i Prištine po nekim temama. I tako je to krenulo. Međutim, s vremenom u Beogradu postoji jedno ustaljeno mišljenje, jedna praksa, da sve ono što mi direktno ne kontrolišemo, nije naše. I da bukvalno, iako ste vi deo te Srpske liste, ako po nekim ključnim problemima ili pitanjima iznesete suprotno mišljenje, javno ili tajno, vi ste problem. Vi ne smete da imate suprotno mišljenje od onog koje je zacrtano nekom politikom iz Beograda. Ja tu igru nisam hteo da prihvatim i zato nisam deo Srpske liste. Ali Srpska lista je građanima, čini mi se, predstavljena kao državni, a ne stranački projekat. Ili baš tako? Srpska lista bila je, mogu slobodno da kažem, državni projekat 2015. i 14. Već 2016. ona to prestaje da bude. Preko Srpske liste su se otimali neki političari naši srpski iz Beograda da pokažu da li jedni u odnosu na drugi imaju veći uticaj. Zato što je naš prostor na kome mi živimo jako interesantan. Problemi se na Kosovu ne mogu rešiti. Ni u Beogradu, ni u Prištini. Nego u srpskim sredinama gde Srbi žive. Ali se preko Srba može mnogo toga profitirati u političkom smislu. I Srpska lista više nije državni projekat. Srpska lista je od 2016. Nije ni politički projekat. Ona je partijska ispostava Srpske napredne stranke. I ništa drugo. I to je to. Srpska lista se ne pita ni za šta. Predstavnici Srpske liste mogu da budu dovedeni u Beograd po bilo kojoj temi, u bilo koje doba dana i noći. Oni ne odlučuju o svom vremenu. Oni mogu samo da se pitaju da li piju kafu sa šećerom ili bez. Dobro, a gde je danas srpska opozicija i severno i južno od Ibra? I ko je čini? Mislim da je danas srpska opozicija isto tamo gde je i srpski narod, u mišoj rupi. Saterana u mišoj rupu. Zato što vidite... Koji su razlozi za takvu situaciju? I pa razlozi su ti zato što postoji jedno jednoumlje. Jednoumlje. I ako vi imate ideju koja je možda i bolja od suparničke strane, samo zato što ste u određenom trenutku brojčano slabiji, oni vas proglašavaju za otpadnika, izdajnika, stranog plaćenika.
ukoliko glasate u skladu sa vašim ubeđenjima, što je vaše pravo po ustavu i po zakonima, a neko vas je video da ste glasali za neku opciju koja nije Srpska lista, rizikujete da izgubite posao, da ne dobijete posao, da izgubite mnogo što šta. Znači, to je naša realnost i naših građana i nas kao ljudi koji se bavimo politikom. Politički život na Kosovu i Metohiji u srpskim sredinama, u srpskom narodu, moraće da se oživi u vrlo skorijem vremenskom periodu. Da li ćemo mi to uspeti da uradimo sami? Ili uz dogovor sa državnim vrhom u Beogradu? Ili uz pomoć neke treće strane? Ja to ne znam, ali sam siguran da je narod već polako postao sit svega, jedne iste papagajske priče koja dolazi iz Srpske liste, gde se u svakoj drugoj rečenici kaže za sve je zaslužan i ništa ne bi bilo nigde bez Aleksandra Vučića. To je jedna obična glupost u koju nijedan Srbi na Kosovu više ne veruje. Aleksandar Vučić je predsjednik Srbije i na Kosovu je bitan kao svaki drugi čovek. Sve mi što dobijemo od Srbije je mnogo manje od onoga što nama stvarno treba. I sve ono što mi dobijemo, ne dobijemo zbog predsjednika Srbije, već dobijemo zbog svakog građanina Srbije koji je platio porez, možda čovjek nije ni glasao. Mislim da Srpska lista je totalno van političkog koloseka, a to možete i da vidite i prema načinu na koji se prema njima ophode njihovi partneri u vladi. Ne zarezuju ih ni za suvu šljivu. Govorite za vladu u Prištini. Kakav je to partner u vladi koji ne zna ni o jednoj akciji koju će ta vlada da sprovede, recimo, na jednom etnički, da kažem, skoro čistom prostoru, srpskom, na severu Kosova. Dobro, sada tu stajemo, idemo ponovo do naših građana. Njih smo pitali da li postoji srpska politička opozicija trenutno na Kosovu, ako da, ko je predstavlja i kako ocenjujete njihov rad, ako ne, zašto i ko je kriv za to, pa da vidimo šta kažu. Ne sme ni da se čuje. Od koga? Pa zna se, od poglavara. Ko je poglavar? O što znam, ja ne bavim se mnogo politikom. To je oni koji su na vlasti. Nikad nije postojala, niti će da postoji. Zašto? Ko je kriv za to? Šta mislite? Pa krivo je samo opozicija što jedan drugog ogovaraju, podudaraju se tako. Ne vidim da stoji politička opozicija, srpska politička opozicija na Kosovu uopšte. Sve što stoji sa srpske strane je to što Beograd diktira. To, pravo da ti kažem, ne interesuje me i ne znam, ja više volim da gledam sport, košarku, boks, rukomet, inače to mi ne interesuje. Jer više smo malo godinama i... Imaju, kako da ne. A ko predstavlja tu opoziciju? Srba s Kosova. Jel znate neko ime, prezime, ko su oni? Pa ima Srba u Gračanici, ima na severnom... Na Severnoj Mitrovici, tako. Nisam upoznat. To mi nije poznato. Sigurno da postoje možda, ali pravo da vam kažem, nije mi poznato. Pa znate kako, za vreme održavanja izbora je bilo, bilo i bit će i treba da je bude uvek da se čuje i drugo mišljenje ljudi koji treba da nas zastupaju ovdje. Koje predstavlja i kako ocenjujete njihov rad? Pa što se tiče predstavnika, ne mogu da kažem ništa naročito. Trude se ljudi koliko god da mogu, ali uvek može bolje. Ne znam, stvarno, ja znam da napredna stranka, to ja to znam. A ja mislim da opozicija da ne postoji uopšte. Zašto? Ko je kriv za to što ne postoji opozicija? Pa nema poznatih, jel ima poznat? Ne znam da li ima neki poznati da je opozicionar, šta znam ja bio. A zašto ih nema? Ko je kriv zbog toga? Ko je kriv? Pa od ozgo vrha, ja mislim. Ja mislim, u Beograd znam da postoji, ali na Kosovu ne postoji. Ne postoji i to je okej. Okej je da srpski entitet i da izražava jedinstvo, ali srpski entitet ne izražava jedinstvo, nego izražava partikularne stavove političkih moćnika koji su prisvojili tu srpsku listu i rade sa njom šta god hoće. A s obzirom da smo ovoliko mali, imamo zajednički nacionalni interes, trebali bi da budemo tu jedinstveni radi opstanka na Kosovu i da zaštitimo sopstvene interese. A trenutno se štite samo interesi, znači u vrhu
koje tih političkih stranaka. Možda opozicija postoji i u okviru same Srpske, ali na javnoj sceni nemamo drugu stranku. Mislim da ne. A zašto? Ko je kriv zbog toga? Pa, ne znam, oni ne bori se za Srpsku, nego za interese Srbije. Dobro, gospodine Jablanović, evo vidjeli smo i čuli šta kažu građani, većina njih čini mi se da smatra da gotovo da ne postoji srpska politička opozicija na Kosovu. Dokle? Kad će? Ne treba neka kosmička mudrost da bi se videlo da su procesi ovde u srpskim sredinama potpuno kontrolisani. Ni u Severnoj Koreji ne može jedna politička partija Kim Jong-una da dobije 97% glasova, a to je ovde na Kosovu moguće. Krivac za tu situaciju nije samo zvanični Beograd. On tu situaciju koristi. U velikoj meri krivac je i na drugoj strani. Znate, ako vi date svoj glas i date političku moć da odlučuje o vama, o vašem detetu, o vašem životu, neka tamo, pa pod navodnicima, budala odabrana samo zato što je korisna i poslušna, onda ste i vi u jednoj meri saučesnik u tom procesu. Ko? Govorite za građane, da su građani krivi? Ne kažem da su samo građani krivi. Ali moramo da se trgnemo iz jednog sna. Dok ne budemo imali svoj stav i ne budemo spremni pa da taj svoj stav branimo. Pa da, ali ovo postoje razni pritisci, pretnje, otkazi, upravo o tome pričam. Treba prevazići te pritiske i pretnje. Jedan dan hrabrosti odlučuje 4 godine budućnosti. I to je tako. Jer posle tih izbora niko vas neće pozvati, nećete dobiti ono što vam je obećano. To je sigurno. Ali da bi se to desilo, da bi se građani ohrabrili i oslobodili na takav vid delovanja, mislim da moraju da se umešaju kako institucije ovde kosovske u ceo taj proces, pre svega mislim u proces izbora u srpskim sredinama, da moraju da se uključe bitni politički, da kažem i diplomatski centri moći, pre svega ambasade Kvinte. Zašto? Zato što se izbori kradu, zato što na izborima i danas glasaju 2019. i 2021. glasaju mrtvi ljudi. Zato što mi nemamo popis na severu Kosova i u srpskim sredinama na jugu koliko nas ima. Zato što nam se građani koji ne žive ovdje već 40 godina dovoze autobusima. Zato što se nama u jednom danu servira nešto što mi posle moramo da trpimo 4 godine. Srbi se sami iz tog začaranog kruga neće izvaditi. Gospodine Jablanoviću, hvala što ste bili gosti emisije Slobodno Srpski. Hvala na pozivu i nadam se da ćemo se ponovo videti. Gledali ste i slušali Slobodno Srpski. Budite sa nama i sledeće nedelje na vašoj omiljenoj televiziji Slobodno Srpski ili kako god želite, pišite na e-mail adresu slobodnosrpski@gmail.com ili pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Slobodno Srpski. Prijatno.